Evo ljudi moji, ovo slikam za TikTok, jer mi kažu da slikam kuću celu u kompletu. Evo pogledajte. I ne mora da mi kažu da sam useravao kuću, jer ništa nisam useravao. Čuvamo je, ljubi vas brat. Sređeno je kao što je i bilo. Niko ništa nije dirao. Tamo što kažete vlaga, nije vlaga, nego je neokrećeno lepo. Evo ljubi vas brat, to ću ja sam da završim. Evo jedna soba. Evo ljubi vas brat, cela kuća. Nemoj poslije da kaže da nisam slimio. Evo, cela kuća. Evo druga soba, ljubi vas brat. Ovdje je od Luke kolica, spava da Luka. Evo pogledajte, nemoj da kažete da ste sjebali kuću. To ko piše sad od danas, ko piše tako nešto, loše komentare. Znači odmah momentalno ide u blok. Evo i kupatilo, ljubi vas brat. Evo. Evo i kupatilo. Ovo je za TikTok, za moju braću. Što kažu da slimam celu kuću. Evo izvolite, slimao sam.